Ćao svima ljudi, dobrodošli u novi klip. Ljudi, prošlo je 24 sata, otprilike, od kad smo počeli punimo bazen, dobro, možda 22 sata. Prošlo smo učer punili oko 4, sad je 2, tako da je prošlo, znači, oko 22 sata. I bazen, kao što vidite, je na kraj, znači pred kraj, bukvalno je pun. Bukvalno, znači, došlo je do milima, samo što ne počne da preliva dole. Ajde, onda, znači, da požurimo, da prekinemo dovod vode. Znači, evo ovamo prekidač. Evo ljudi, kao što vidite, automatizovano sve, znači na dugme se gase motori sa vodom iz bunara, to je dva motora, znači da bije jak pritisak. Evo, prekinuli smo ga, odmah je stala voda, verovatno i čujete. Znači odmah je prekinuo dovod vode. E, ajmo da vidimo bazen ljudi, kako funkcioniše ovo što smo juče napravili. Ovaj najlon, znači ljudi, to je najlon, taj košta oko 25 eura. Čekale stepenice, njih ćemo sutra da namestimo, kad se zgreje voda da možda uđemo unutra. Znači ljudi, najlon perfektan, znači uopšte nema da pusta nigde. Inače pustao je gornji deo zato što nije bio u zemlju, nego pustao je ovde i vidio se kako teče. E, a sad nema ni kapka da teče. I ako teče malo, to će dopuni, to je sve na dugme bukvalno, pipneš dugme, dopuniš bazen za sat vreme. I to je to, još i to je bolje da se menja voda. Znači trebalo bi malo da ispušta, ali evo, ako ne znam da li vidite odatle, počelo je ovde kao da preliva, znači bukvalno mu fali 10 litra voda da krene da preliva. Ali dobro, to je milion. Uglavnom, mi kad budemo skakali, ja kad budem skučio, pa neću trećinu, ali 25% ću da cepam vodu, garantovano. Ali je bio to što je, nema veze. Ledena je voda, nije toliko ladna kao što sam očekivao da će bude, ali ono, bukvalno, ja se nadam da će sutra bude spreman, brate, za kupanje, će vidimo. Ali, ba i da ne bude spreman, ja ne mogu izdržiti ovo, da ne isprobam. Gle kak foje, gle kova je dubina. Dovezem traktor ljudi da u rikvrc. Kad se roknem ovde na glavu ili bombu neku ili nešto, da ispliska malo vodu. Ovi blokovi mora da vežemo za šipke, da kad se talasa voda da ih ne povuče, da nas ne potepa. Znači mora sve da se obezbedi, stepenice mora se obezbede za ovim mlađi koji će da ulaze do neku određenu dubinu. I to je to ljudi, znači bazen je spreman i ako imate ovakav sličan problem, ovim najlonom, običan najlon, znači za plastenik brate, sigurno to, znači samo kažete, ne znam kako se tačno kaže, folijet za plastenik, pravilno se kaže, ali mi ga zovemo najlon. Odete bilo gde da ima da se prodaje to, znači mi smo uzeli koliko to, 80 kvadrata, 10 puta 8. Da, 80 kvadrata, uzmete te dimenzije, znači zavisi koje vama dimenzije odgovaraju, lepo izračunajte i brate sredite bazen, da kažem privremeno sređivanje, mada možda bude trajno, šta mu fali, ništa mu ne fali, samo ne pomerate oko, nego malo je teže da ispuštanje i tako to. I na ovaj način možete da rešite taj problem, kao što smo mi imali i koji smo rešili. I ništa ljudi, to je bilo to, od sutra prekosto krećemo aktivno sa ovu sezonu kupanja, znači krećemo u egzibicije, neke nešto nenormalno skakanja, neka jebemniga, neke fazone, onda ću da snimim neki klip. Pišite u komentarima ako hoćete da vam snimim klip kako da naučite da plivate, brate. Kako, znači ako i sigurno ima neki od vas koji ne znaju da plivaju, a pišite u komentarima vi koji ne znate ako hoćete da snimimo klip kako da se naučite, brate. I to je bilo to. Hvala što ste gledali, vidimo se u narednom klipu. Ćao.